Čači ti va živote se kad nimaš kompaniju. Kad ni kompanije, kad se ne... E, kad se ne popije, kad ni tuša... Znaš šta, moraš imeti jednu žensku, drugu, treću, a kad ni šanka, kad se ti ne moraš ti naslonit. Razumiš? Lagano, lipo se nasloniš. E, zato je naš šef Jelačić ki... Ne, ne to. Ne govorim ja da on ima, nego... On je rekao, nabavite mi jedan kućni šank, jedan lip, onako, znate, onako, onako, skaju, da to bude s lampicami. Gremo zvat. Molim. Poštovanje, ja se ispričavam, poštovanje pri telefonu, Enco. Zovem vezano za vaš oglas za sobni šank. Aha, izvolite. Ovako, gledajte, mi, moj šef, aha, ima mesnicu. Mesnicu, kako mi po domaći tu govorimo. Mesnica, Merkate, Jelačić, dobro meso i to. I on je uredil svoju kuću. I ja se ispričavam, malo smo popili pa sam se podrignula što se najeli dobre. Domaće kumbasite čaj, dobra, Mirka. I ovaj... I... Taj sobni šank je to onako gore sa onim lampicama. Nije s lampicama, to je samo dekoracija na njemu. To nema veze s lampicama. Jer ja sam slijep mesar. Znate, pa ne vidi. Da. Šalim se, malo humora uvijek volim dodati u svoj život. A recite, je to onako, kako bi rekao, u koži, ne? Ma ne. Ajde mi malo, ne. Molim vas, mi opišite. Ne. Ima barske stolice? Ima. Koliko? Tri? To je Sky gore, nije koža. Sky, ma dobro, ko sjedi na tome? Niko, ljudi većinom stoje. Nego recite mi, točno. Za boce, ima ono za boce staviti. Ima. Pitaj da li je to kraj televizije. A recite koliko boca stane? Koliko imate? Mislim, ja znam da vam čudno zvučimo, gledajte. Sad, bez šale, zvučimo malo neozbiljno, popili smo. Stvarno nam je šef rekao, mi radimo kod Jelačića. I šef nam je rekao da mu nabavimo taj nekakav kući šank, voli kad društvo dođe ovo ono, bla bla. A ja sam slijep, mesar. Opa sam se malo našalio, a? A, dobar sam. Koliko... Da, sve pet. Recite, koliko vi to cijenite? Sve pet. Koliko cijenite to? Pa, dva sloma, evo. Kuna? Kuna, da. Koliko? Pa čekajte, to kod vas u kući ili stanu ili to u podrumu? To je u kući, ali nije u podrumu. U kući je, ali nije u podrumu. A to se nekad se to koristilo, slavili ste uz to, dolazilo je društvo, vi vaša žena. Je, tako je. Ali se sve raspalo? Nije se ništa raspalo, kaj bi se raspalo? Pa zašto onda prodajete? Pa sad su vam najbolji, koliko imate godina? Pa, koliko god treba. Pa sad su vam najljepše godine da najviše slavite žena, vi, društvo, da budete pijani, da pjevate Ustani bane, Hrvatska te zove, ustani bane, Jelačiću. Tako je. I vi u najljepše godine života... A jeste se rastavili, šta se dogodilo? Nisam se ništa rastavio, kaj bi se rastavio? Izgubili ste prijatelje jer ste ušli u sabor. Ne. Postali ste Plenkijev igrač. Ne. Nego šta se dogodilo, zašto? Jer čovjek kada ima šank, on nije nikada sam. Da. Tako je. Razumijete? Tako je. Gospođo! Da. Dobro, recite vi meni ovako, ako mi dođemo do vas, moj kolega, ja i moj šef, ustani bane, Hrvatska te zove, ustani bane, Jelačiću! Ako mi dođemo do vas, da li mi možemo degustirati uz čašicu vaš šank?
Degustira se može svigdje, ne mora se doći do šanka degustirati. Vi već degustirate i u dobrom ste raspoloženju. Prema ali tome, žena vama žena, potrebno, ne? Žena vam neće dozvoliti da jedni obični pijanci dođu u vaš dom. Priznajte. Pa tak nekak, da. Da, žene su zlo. Ja vam kažem, ja vam kažem, večeras kada zaspi, uzmite nešto ovako, kada nježno spava. Tak je, da. Lagano, lijepo dođite. Dođe ti pokaži, dođe vam. Dođe, dođe vam. E, dođe. Kada ona spava, dođe. Ona spava, ona, pusti glavu. Ona spava nježno, pa draga te, ljubavi, volim te stvarno. Uvijek sam te volio, koliko ste u braku? Dosta dugo. Dosta dugo smo u braku. Ali mi je dosta! I onda nazovete mene i ja dođem sve počistim i nju lagano isfaširamo za bolognjez. I svi sretni. Vi, ja, Jelačić. Sve, prekrasno. Javim vas se, može? Hvala vam, bili ste odlična mušterija. Lijep pozdrav. Lijep pozdrav, bok bok. Bok iz Jelačića, slavimo! Rijeka prvak! Oooo! Daj Bože.